Ljudi, tu sam ja, Serbija Gamer u Games. Danas ćemo da igramo Super Mario Maker i nek se javi u komentarima neko ima Super Mario Maker. Evo, prvo ćemo igrati Find a Key 3, to je moj nivo, ovog ID, vidite tu. Idemo da krenemo. Find a Key 3, tačka. Ovo je bio loš pokušaj. Kako sam pre sve uspevao iz prve? Nemam dugo vremena, ljudi, da snimam vaš klip. Biće klip. Što ne čekam? Što nisam strana? Uspeli smo. Hajde. Dobro. Imamo sljedeću sobicu. Idemo. I ovdje se zaglavite ako prvo skočite. Sad prođete ovdje. Neće skroz na ivicu i uhvatite ga. Idemo sad dalje. Pa nije toliko teško kad shvatite foru. Dok ne shvatite, to je teško. I kad je bezobrazan također. Ne! Sam ja normalna. Taman je ono što mi treba, kac. Vidite, ljudi, sada ovu foru koju ću vam pokazati. Stani. Bowser pali njegove bombe. Sad će da mi skoči na glavu. Gledajte kako ću ga obaciti ove male kape. Moram da me nijednom ne lupi. Brate! Beži. Dok se pomerio, uspio sam ga ubaciti u lavu. Uradit ćemo samo još jedan nivo i to bi trebalo da bude to za ovu epizodu. Neću da pravim ja toliko duge epizode. Izvinite što juče nisam snimio Call of Duty. Izgubio sam disk, pa kad ga nađem opet ću da snimim. Snimit ću, ali bit će rijetko videi Call of Duty. Vi će biti ove druge igrice, ko da što sam rekao u prošloj epizodi. Ajde, find the key 2. To. I prvi nivo pređem. Wizard World. Šta ti tu radiš? Kako me nije dotaklo, ne razumijem. Ko će prvi? Pobedili su me u trci. Nemoguće. Mislim da ovo nemoguće bez da se prebiješ. Ista fora, ljudi, malo bez veze, ali... Ajde, tako sam rekao. Ajde, ne bude ista. Sljedeći put neće, evo ga. Podaljem. Četvrt. Svi znate foru, valjda. Ako ne znate, ja sam Mario. Superman. Šta to radiš? Što se tiče Minecrafta, bit će ga uskoro. Možda ga snimim, ne znam, uveče ako imam vremena i malo
šanse da ga se uračem, minima. Kako sam ga odbio? Ono je bilo fora baš. I ovo je simbol vašeg nivoa, taj ključ. I ljudi, mislim da ovo bilo dovoljno za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!